To je brusač. One, kada sam ja kupio brusač? Brusač smo došli s kolima, vi vadite bi. Halo. Da. A to je vam brusači? Vama treba brusači? Kada smo s kolima došli pa vam. Aha. Molim. I meni trebaju isto. Evo, ovo je moment. Gdje je ovo? Šta? Sada sam, sad sam nešto platio tu, skida brusače. Ma nisam ja. Pa kako nisam? Pa ja normalno. Uzmete mu vodačke, prosim. Pa ja normalno hodam okolo, a vi ste me uhvatili. Nemojte pripojati, jeste skidali brisače. Ne, ne, pa ja šalim njega kod nas. Ja sam svedok. A imate svjedoka? Ma evo na čovjeka svjedoka koji me je poslao dan da pogledam kada ste. Gdje ste vi bili kad ste bili svjedoka? Pa ma niste, vi ste ovdje. Kola zašel van. Legitimirajte ga, prosim. Ja nisam vidio ništa čovjeka. Dajte, evo tu čovjek. Pa dobro, evo vam čovjek. Pa oni vadili jeste me vi vidjeli tako? Pa to nisu, jesu to ključevi od kola. A kaj ste delali na kolima, mi smo zišli s koli van, ja vas gledam kaj delam. Ma gde? Pa kaj ste vidjeli? Kaj ste vidjeli da delam? Da si skidao brisače. Ja brisače? Pa idemo do kola. Brisači na kolima. Jesu na kolima. Jesu na kolima brisače. Možete vi njemu neću vratiti. Evo, odite, idemo provjeriti tako su brisači. Idemo provjeriti jesu brisači tam ili nije. Pa kad sam vas ja gledao, bili za 15 minuta. Pa vas pitan kaj dela. Brisači na kolima. Oj, bato, ja sam to kupio brisače. Pa ja nisam, ja, trebam, ja nisam kupio brisače. Brisače su na kolima. Evo. Jesu na kolima, da? Evo. Kasnije ne bi bili. Samo malo, kasnije ne bi bili. Zakaj je to bilo trgano? Zakaj je to bilo dignuto gore? Zbog čega? Pa kaj, s čim? Ovo? Sa kleštima, sa alatom. Pa kakav je to alat? Može, molim vas, dajte mi uzeti podatke od njega. Kakav alat? Pa tu su brisači, ali pokušao, ja sam ga smisio da ga ne smire. Ovako su bili brisači. Možda je on probao ja drugom mjestu. Ja sam mišao, ali ja ti što on ga je spreče. Dobro, ajde. A ja ću vas tužiti šta ste mi tu držali. Samo mi tužite? Jest. To ste moji morati, dajte mi svoju legitimaciju. Evo moju legitimaciju. Evo. Evo, ja mi... Evo, ja svoj ga. Ja mu pitan na zupu, jesam stražen ili vam se treba. Ajde. Jel tako ih ima dosta? Ajde. Ja sam već kupio brisača dosta. Evo, vi meni dajte svoju. Da. Dajmo ja to napisam. I kak na parkiralištu brisače da vam neko išli lukati? Znam ja kak, sve ja to znam. Ja ne vjerujem da bi neko išao kras brisače ovak javno. Ne, sigurno ne. Da nije čovjek vidjela, bih gleda, kad je ovaj tam na ovom autu? On. Da, ja sam ga ovakav na ruku. Pa kaj si spilja išao probat brisače skidat? Ma, ja. Je vašu legitimaciju. Vašu legitimaciju najprije, da vidim ja. Evo vama moja. Naredno.